Ok, Tena mi je tu, pozdrav, dobar dan. Dobar dan, Ana Marija. Pozdrav, Taros, čujemo se, jel tako? Da. Ok. I evo, Larisa mi je tu. Evo, super. Ok, dobro. Ja mislim da smo otprilike svi ko mi treba biti u grupi. Ok, znači uzmite si, molim vas, bilježnicu i nešto za pisanje. Može? Imam. Ok, dobro. Znači, za danas evo krećemo. Znači, krenut ćemo, malo ćemo ponoviti ono što već u principu znamo. A to su 4... Reci, Taro. Pridružuju nam se neki unknown. Pa ok, vidim da smo svi tu. Znači, ne bi nam trebao biti neko peti u grupi. Možeš, molim te, uključiti mikrofon. Ne znamo ko je ili promijeni, molim te, ime i prezime. Da znamo ko nam se priključio. Možeš li, molim te, ponavljam, možeš li, molim te, upaliti, promijeniti ime i prezime? Halo? Možda ne čuje. Možda ne čuje. Dobro. Možeš li upaliti mikrofon? Ok, ništa. Možda je nekakva greška. Vidjet ćemo, provjerit ćemo nakon koju minutu. Dobro. Provjerit ću ja poslije. Ajmo dalje. Znači, ok, zapišite. Kad govorimo o igranom filmu, to smo već govorili. Znači, nekoliko, ajmo reći, žanrova. Već smo ih spominjali. Nastavnice, počelo je neko odbrojavanje. Vidim. Larisa? Ne, imaš nekog u sobi s tobom ili? To neko kod tebe. Halo, Larisa. Halo. Jel neko možda živi kod nje da ovdje dođe provjeriti? Halo. Ne. Larisa. Larisa. Dobro, nek